Znaš koliko su nam putala milicije, onda plaćamo iz početka. To ovi baš. Da, znaš koji je ovo puta dođete. Dobar dan svima, evo nas u ulici Maksima Gorkog 95/3, sprema se iseljenje porodice Kocić i policija je upravo tražila pojačanje dole i sad smo ispred ulaza stana, čekamo da upadnu. Jutros je vlasnik stana Predrag Kocić krvario iz ušiju i nosa, pa ga hitna pomoć odvezla u bolnicu. I tako da čekamo sile nepravde da dođu. Tu je komšika koji je došao se solidariše i komšija. Ko ne zna za slučaj još uvek, da ponovimo ključne činjenice, dakle, iseljenje se vrši zbog duga koji je čovjek čak i isplatio, taj dug mu je napakovan samo da bi mu se oteo stan. Prvobitni iznos je bio 500.000 dinara, pa je to naraslo na 1.800.000 dinara i onda njegov potpis je falsifikovan, izvršitelj je ilegalno prodao stan na licitaciji, iako to nije smeo da uradi po starom zakonu samo sudija sme da se bavi procesnim stvarima. I druga važna stvar je da ovaj stan žele da otuđe kriminalci iz Privrednog suda. Sudija Jovan Kordić i njegovi asistenti iz Privrednog suda koji su zloupotrebili svoje položaje i svoje veze u institucijama da, dakle, dođu da izbace ljude. A to je ekipa. Evo gorila iz prirodnog obezbeđenja nekih. Da, delite klip ljudi da što više naroda vidi šta se zbiva. Dobar dan. Ako može da se kaže da je dobar dan. Vi ste verovatno Krovna glava, da. I komšija. Ja danas treba da sprovedem ovaj postupak predaje tog stana. Kako se vi zovete? Pa dobro, nisam ja sada ovde da me vi intervjuišete, ja vam kažem šta je činiti. A kako se možete da uzimate stana, nećete ne kažete ko ste i šta ste? Pa postoje spisi u predmetu, ja sam ovde službeno, nisam ja privatno. Rešenje je povučen početkom novembra, spisi ne postoje. Nisam ja privatno, neću sa vama na tu temu razgovarati na taj način, nego vas pitam kako se zove, da li hoćete da mirnim putem dozvolite da se to sprovodi ili ne dozvoljavate? Mi se mirnim putem solidarišemo, ali ne dozvoljamo da izbacite ljudi na ulicu. Šta snimaš ti kurac? Šta snimaš? Šta te boli kurac? Šta te boli? Pa ima da snima izbacivanje stana. To ima. Dobro, snimit ću ti ja isto. Ajde. Ajde, kako to bi Ajde, šta snimam tu kurac? Ja kao novinar imam pravo sve da snimam, znate li to? Jel može ovdje policija da reaguje, ovo su pretnje, mislim, kako je ovo način? Koji su ovi ljudi koji dolaze ovdje i prete? Ne može iz vaše ruke, nema poverenja. Izvolite. Sve s pečatom, izvolite. Znači, ovo su posebne vrste problema, dakle, dođe privatno obezbeđenje, preti novinaru da ne snima. Inače, slučaj porodice Kocić je specifičan zato što su njih već izbacivali i izbacivala ih je upravo privatno obezbeđenje, odnosno neki mafijaši, tabadžije, očigledno su opet došli i očigledno je da sarađuju potpuno direktno sa policijom
To je ono što je potpuno skandalozno. Znači, imali smo i prošli put situaciju da su ljudi pokušavali nasilno da uđu da u pola noći, znači, upadnu fizički da izbace ljude iz stana. Policija uopšte nije reagovala, nisu hteli da se pojave. Kada su došli, jedino što su mogli da kažu, šta da radimo mi, porodica pita šta da radimo, sada pokušava neko da sa kapuljačom, sa batinama da nam upadne u stan, kažu pa uzmite pištolj pa se branite. Svašta. I onda sad vidimo da opet policija dolazi s istim takvim ljudima ovde. Jel Jovan Kordić tu? Nema ga sudija Kordić koji je stan otuđio od porodici koga terete za privredni kriminal sada. Znači, zamislite ljudi, ovo su izmovale sudije privrednog suda. Dakle, ovo sad iseljenje. I svi su sad i dalje na položajima, neki su čak i napredovali, prešli u privredni apelacioni sud. Dakle, Jovan Kordić, zapamtite to ime sudija privrednog suda. Ovde je takođe bitno istaći da je izvršitelj prodao stan na licitaciji iako to nije smeo. Dakle, sudija nije htela da prlja ruke i onda se ona nije pojavila, pa izvršitelj umesto nje doneo odluku što po starom zakonu nije moguće, nije legalno uopšte. I evo sad su prevarili policiju da dođe ovde da izbacuje ljude na osnovu nekih papira. Tako je, privatno obezbeđenje zajedno s policijom došlo ovde da izbaci muža i ženu, oboje bolesni. Oboje bolesni, a to se sve radi kao zbog duga koji je veštački naduvan četvorostruko. Znači, krona nad glavom brani ljude čak i kad imaju stvarni dug, dakle niko ne može zbog duga na ulicu da završi. Iz bezbednosnih razloga. Čisto da kažemo da je prethodni put ovi isti iz privatnog obezbeđenja su hteli na silu da probiju kad je otišla policija. Znači, evo i policiju da obavestimo, isti ovi ljudi su prošli put hteli da upadnu u stan. Znači, bez bilo kakvog naloga i dozvola. Evo ga preti. Šta je bilo? Šta izigraš ti? Šta izigraš? Kome pretiš? Legitimišite lica! Legitimišete ovu kačketu što je sad pretio. Što njih ne legitimiš? Jel je pretio novinaru sad? Sad je pretio novinaru. Dolazi ovde neko sa maskom na licu da dolazi uz vas. Pa ne, vi ste... Ko su ovi ljudi koji prete? Vi treba njega sad da Vi privedete. ste došli s ovim ljudima koji prete. Ko su oni? Ajde. Jeste ih legitimisali? Marko, čekaj, ostani s nama, ćeš da se... Marko. Došao stok, došao majmun da se kurči ovde. Nemojte sami reći. To nemojte sami, jel? A, jel da. To je taj komšija što je oterao, dakle, likove prošli put. To što su idioti izgleda ono ili Šta ćemo, pošto se prošli put desilo da se vrate, ćemo da ostavimo još neko vreme? Ostajemo, naravno. Ostajemo, definitivno. Da. sami da... Pošto je ovde očigledno da je mafija umešana i da uopšte ne prezaju od korišćenja sile, ali dobro je što prosto javnost ima priliku da vidi o čemu se radi, ima priliku da vidi da dolazi policija sa ljudima sa kapuljačama i maskama na licu, tako da prosto nema mogućnosti sada da se neko ogradi, da ne znaju o čemu se radi, da
neko upadne u sred dana ili u sred noći i da oni nisu bili svesni o čemu se radi, prosto isti ti ljudi su došli sa policijom ovde, tako da je sve to vrlo jasno. Da ponovimo za ljude koji su uključeni, znači upravo se desilo da privatno obezbeđenje dođe s policijom, da privatno obezbeđenje preti nezavisnom novinaru, freelanceru, da ne sme da snima i da policija ništa ne uradi, da im dakle ne uzmu identitet, utvrde ću posle da te izmlatim. Da ne napadamo. Pa nemoj sad svi da odete, brate. Ajde, deo nas nek ostane, znači da... Cijeli dan, pa se prošli bilo navijašite, prošli put. Da. Znači to kao da ne mogu da idu, jel sve da se vrati? Pa policija neće da se vrati, policija koja je otišla otiće, ali ovi privatnici, oni su se prošli put vratili i probali da upadnu, pa je komšija ovde intervenisao prošli put. To je sad ovde fazon, dakle, privatno bezbeđenje, a policija se ne odaziva na pozive. Onda, bukvalno mi protiv njih. Dole rasprava neka. Tako je Jelena Lopurde, bre. I to Lopurde iz suda. Iz privrednog suda. Ja popričam sa advokatom, a? Može bolje da on da kaže detalje sad. Vladimir krov nad glavom, ako mogu izjavu da uzmem samo. Ja sam, znači, čisto da... Jeste li uspeli? Odloženo iz bezbedonosnih razloga. Ćao. Dobro, evo posle jel su definitivno odloženo? Da, ali pazi šta je bilo. Moramo da sačekamo, ne, moramo, imali smo situaciju kada je 7. novembra sve bilo i onda su došli popodne i u 6 sati gde je bio napad. Privatnici, da. Privatni i sam advokat Jadranko Kecman je takođe učestvovao u fizičkom napadu. Dobro. Mislim, to su bili sva lica koja su prosto, ovo se ne može završiti ovako, oni su odlučili da idu na sve ili ništa i prosto će brutalnom silom prosto gaziti zakon. Ovo je ovde klasičan pravosudni kriminal Privrednog suda u Beogradu, sudije Jelene Kalađurđević, sudije Jovana Kordića na prvom mestu. Novac iz depozita koji je Davor Macura položio za nezakonit prodat stan je predat kod Jovana Kordića. Jovan Kordić, kada smo lično otišli kod njega, rekao je isplatite novac izvršnom poveriocu, vratit ćemo novac Macuri i to tim rečima. Mi smo, kad kažem mi, mislim na moje klijente, su isplatili iznos, evo ga, gde je izvršni predlog povučen, oni više nemaju zakonski osnov, sada postupajući sudije Duškana Slovara, da postupaju po ovome, stan je nezakonito prodat, a novac nije vraćen od strane Jovana Kordića iz depozita suda Davoru Macuri. Dakle, odnos problema je nevraćen novac koji je uplaćen u depozit od strane Davora Macure pred Privrednom sudu u Beogradu, pre svega u kombinaciji, to slobodno mogu da kažem, Davora Macura i Jovana Kordića, tadašnjeg predsjednika suda, koji je nakon ove afere, tako je, znači koji je nakon ove afere čak i napredovao i otišao u Privredni apelacioni sud. Istom odlukom istog dana sudija Jelena Kalađurđević iz izvršnog odeljenja suda prešla u parnično odeljenje suda.
Vodio se i krivični postupak protiv veštaka Božinovića, na kraju je sve to zataškano, na kraju je sve to završeno, podneta je tužba protiv Privrednog suda u Beogradu i to 17. novembra 2017. godine i to preko Ministarstva pravde. Ministarstvo pravde Republike Srbije krije tužbu, tužba nije stigla do Višeg suda u Beogradu. Dakle, ovde se radi o takvo povezanom, to je organizovana kriminalna grupa. Ali potvrdio, kaže gospodin Kovačević. Dakle, Gospodin Kovačević, kada smo otišli u SBPOK, on je potvrdio da se radi o organizovanoj kriminalnoj grupi, jeste, kada je vidio koja su lica koja licitiraju, tačno je potvrdio da se, na primjer, ista lica, među kojima je Milivoj Dubačkić, njega se sećam, licitiraju, to je organizovana kriminalna grupa, isti izvršitelj, isti policajac, čak isti sudi, znači prosto postoji pravosudni kriminal kojem ćemo od danas, ja svečano obećavam, stati na put. Sva lica koja su prinudno iseljena, nezakonito, bit će u prilici da zajedno sa mnom na zajedničkoj konferenciji za štampu, iznese svaki svoj slučaj i ja apelujem na vas, novinare, da nam pomognete u tome. Jer ako je mogla Hrvatska i ako je mogla Mađarska da uvede moratorijum na prinudna iseljenja, a to su zemlje koje su u Evropskoj uniji, onda ćemo naterati u Srbiju. O ovome će koliko danas, samo molim te sekund, o ovome će koliko danas biti obaveštena misija Evropske unije u Beogradu, u Srbiji. Znači, poglavlje 23 neće moći da bude otvoreno jer je ovo skandal. Ovo je skandal i evropskih i svetskih razmera. Čovjek pao ovde da... Čovjek je pao, doživeo blaži... Pre nego što su došli. Pre nego što ste to će lično reći. Pa pod presijom čitavog ove situacije, znači, ujutro smo ustali, otišao da stavi kafu i otišao, samo je pao kao sveće. Počela je krv da mu lipti, u 7:15 je to bilo, hitnu pomoć sam pozvala, odvezili su ga u urgentni centar, lipti mu krv iz nosa. Da li sve ovo vredi ovolikih muka? Da li ovaj stan vredi naših života? Ali jednostavno nema dalje, više nema dalje. Dete koje mi je 4 godine u takvoj frustraciji, u takvom ludilu. I devojka koja je redovni student ekonomskog fakulteta u Beogradu, svaku godinu davala za redom, živi u strahu i stresu, a ne zna šta je normalan život. Kad god pozvoni telefon, neko da zvoni, ja više ne znam što jer ovo više ne... Da je neko ostao dužan, ja bih razumeo. Znači, Rotografika Subotica je 6.11.2015. Evo molim vas, slikajte 2015. godine, znači je povukao predlog za izvršenje. Nema izvršenja i nema nadležnosti Privrednog suda u Beogradu. Da bi sudija, ja se izvinjam, evo još jedan put, da bi sudija Duška Maslovara danas rekla Privredni sud u Beogradu, ne danas, nego 5. Dakle, ovde kaže, postupke, znači novčanog potraživanja poverijeca Rotografika Subotica protiv Mobil Mega Predrag Kocić. A Rotografika Subotica, kao što ste videli, povukla izvršenje 2015. Problem je što su pare depoziti potrošene, eto, tako da pitanje za Privredni sud u Beogradu i sudiju Dušku Maslovaru kako je mogla da sprovodi izvršenje iseljenja, prinudnog iseljenja, kada je predlog za izvršenje povučen 6.11.2015. Ja vas zaista molim da ovo izađe u medijski etar. Kako donosite zaključak da izvršni poverilac koji je povukao izvršni predlog 6.11.2015. godine kojim se konstatuje da je celokupno potraživanje naplaćeno, vi sprovodite izvršenje nečega što nema, što ne postoji. U pravnom saobraćaju ovo više ne postoji. Nije validno jer je predlog za izvršenje povučen. Dakle, gde je pravni osnov? Gospodin Kordić mi je rekao da platim i da će biti, da su pare u depozitu i da će vratiti pare kupcu, takozvanom. A prvo ja sam pokazivala koleginici vaše, kako sam ja slučajno i saznala da je stan prodat. Tako što je pisalo dole Goran Kocić, a moj suprug ima brata Zorana Kocića koji svira u simfonijskom orkestru, nema veze. Ali sam mislila ako vidi ovo i kad sam otvorila, sad ću vam pokazati dokument, gdje stoji uopšte gdje je kupljen stan. Znači uopšte nije radi se o našem stanu. Kaže ovako, pogledajte što. Gospodin Goran Kocić, Maksima Gorko, kaže, taj njegov Jadranko Kecman je njegov advokat, on je rekao ovako, poštovani gospodin Kocić, obraćao on se kao punomoćnik Davora Macora, kao kupca vašeg stana u ulici Maksima Gorkog broj 3, a mi smo broj 95, stan broj 3. Oni ne znaju ni šta su kupili, razumete? Eto, to je taj najveći problem. Shvatate, ovo je tipovan stan, oni su mislili da ovde nema nikoga, ili već su mislili da mi ne možemo da platimo. On je, znači, gospodin Jovan Kordić je meni rekao,
dajte pare, vratit ćemo pare u depozit onako uz osmeh. Kada sam ja sve te pare, misleći da neću uspjeti da nađem 20.000 evra, uspeli smo, prodali kola, prodali motor, sve živo digla kredit 8 godina, već pola sam otplatila. I šta da me izbace sada iz stana, zbog čega? Sve smo uradili što je rekao. Međutim šta, oni su međuvremenu te pare potrošili. Razumete, sad neko treba da tom pare, tom čovjeku. Taj čovjek koji kao biznismen, kako kaže, meni je rekao kao dajte vi meni 20.000 i sve će biti u redu. Kažem, izvinite, a što ja vama dam 20.000 evra? Pa kakve ja imam veze sa vama uopšte? Svi meni dali pare? Ne, da li ste prinosili? Od njih tražite pare. Ja sa tim parama nemam nikakve veze, ja sam pare dala i ortografika na vreme. Što oni te pare nisu dali, to je već njihovo pitanje, šta su oni hteli s parama. Oni su hteli sa parama, evo, znači što nisu, vidite datum koji je bio, kad smo mi platili sve. Ja sva srećna odlazim kod njega da mu pokažem Jovanu Kordiću, da mu pokažem da smo mi platili sve to. Trčim kao luda, sva srećna. Kako sam otvorila vrata, onako videla sam već njegovu facu i neku psovku sebi u bradu. I kako sam rekla, on kaže, ništa, sad dajte samo sudi to Jeleni, pare će biti vraćene. I naravno, vjerojatno je pozvao telefonom, ona mi nije otvorila, rekla da je zauzeta, za 10 dana da ponovo dođem. Kad sam došla, bila je na Bolonji, pa je bila na Kopaoniku je bio tamo neki za sudije neki simpozijum bio, znači uopšte, i kad je već prošlo mjesec dana, on meni više nije primao, ona mi posle nudi medijaciju. Kakvu medijaciju? Sam samo uradila što on meni rekao. On očigledno nije mislio da će naći pare i to je bio problem. Pare su potrošile i sad traže pare od nas, a mi pare nemamo veze sa tim parama, od tog čoveka. A njemu sam rekla, tom Davoru Macuru, kad smo se sreli na jednom sad suđenju u avgustu, tom izvršitelju, pošto je uhapšen, zato što nikad nije ni bio u stanu i sve radio, kako da kažem, što je gospodin Kovačević odmah potvrdio da se isti taj pojavljuje na stalnim tim licitacijama. Rekao mi ovako, ja sam intelektualac, kaže, ja jednostavno, kao ne znam, te pare koje sam ja dao, meni samo pare treba da se vrati. Ja kažem, vi opet ponavljam ono isto, pare nek vam vratite koji su dali, a onda sam mu rekla, znate šta, vi ako date 20.000 eura, a i ne dođete da vidite nešto, pa vi ako ste takav biznismen, kao što kažete, onda vi morate da podnesete i rizik biznisa. Jer kako vi hoćete za 20.000 dobiti nešto što košta 80-90.000 eura, razumete? Niko ovde nije došao, stanari iz grade se krste. Svi kažu, imamo ovih glumca u pozdravu Slavka Štimca, kaže, pa ja bih kupio stan. Pa svi bi kupili stan. Pa moja sestra koja živi u Americi bi kupila stan. Kad sam nju pitala za ovo, ona kaže, jasna, ako ti ja sad dam to odmah, hoće to biti sve na tvoje? Kažem, pa ne, oni ga tamo uknjiže. Pa neću, kaže, to zemlja nema pojma sa života. Nije htela. Hvala, jasno. Evo, samo ono što ja želim samo da istaknem, to je da je specifično da pravna država ne postoji iz prostog razloga zato što bi ovdje trebalo kao organizovana kriminalna grupa da budu i barem ispitani tadašnji predsjednik Privrednog suda u Beogradu Jovan Kordić, postupajući sudija Jelena Kalađurđević, pre toga sudija Marija Elizabeta Štulić, ali i veštak koji nikada nije došao da poseti stan i da izvrši veštačenje, a procenio je stan na duplo, 3 puta nižu cenu, zbog čega oni nisu procesuirani. Dakle, ukoliko državno javno tužilaštvo ili tužilaštvo za organizovani kriminal zaista smatra da treba da izvršava svoju funkciju, on treba prvo da počisti svoje redove, a to je krivično delo kršenja zakona od strane sudije, javnog tužioca i njegovog zamjenika iz člana 360 krivičnog zakona. Dakle, ja želim ovde da prosto podignem javnost, da jednostavno shvati da je on na kraju poslednji sudija. Nažalost, da postoji pravna država, ovde bi Jovan Kordić i Jelena Kalađurđević već uveliko bili barem u pritvoru. Protiv Zorana Božinovića se vodio postupak koji je volšebno završen. Davor Macura koji je kupio stan koji nikada nije video sa adresom Maksima Gorkog 3 na ime Gorana Kocića. Dakle, on ne zna od koga je uzet stan, na koga je glasio stan i kako je taj stan prodat. Prodat je od strane sudskog izvršitelja koji je danas bio tu, Marka Pejnovića, i zapisničarke Bojane Kovač, čula su međuvremenu da je dobila otkaz. Dakle, prema tadašnjem članu 5 i članu 11 Zakona o izvršenju i obezbeđenju, a je po sadašnjem zakonu o izvršenju i obezbeđenju, u postupcima, u stvarima u kojima se donosi odluka, uvek mora da postupa sudija. Dakle, ne može sudski izvršitelj i ne može zapisničar da prodaje stan, da prodaje nepokretnost. Dakle, tu je odgovornost Jelene Kalađurđevića. Dakle, ona je tu direktno izvršila krivično delo kršenja zakona od strane sudije, javnog tužioca i njegovog zamjenika i to sa direktnim umišljajem. Pretpostavljam po nalogu Jovana Kordića. Kada sam lično otišao sa porodicom Kocić, Kordić je rekao uplatite taj novac iz depozita će biti vraćen Macuri, to po imenu i prezimenu Davor Macura. Jelena Kalađurđević je dala broj Novaka Stajića
Jasni Kocić, ja sam lično bio prisutan. Medijator. On je bio tu, zastupao je tada banku, on je tu kao stečajni upravnik se pojavio u ne znam kojoj funkciji i ona nam je lično dala, sudija Jelena Kalađurđević nam je lično dala broj telefona Novaka Stajića. U agenciji za licenciranje stečajnih upravnika ja nisam bio lenj, vidio sam da su prva 3 slučaja Novaka Stajića bila takva da je sudija bio, u prvom slučaju konkretno je bio Jovan Kordić sudija. Dakle, očigledno je da se oni poznaju od ranije i da tu postoji jedna povezana, organizovana kriminalna grupa. Znate, lako je loviti kriminalce, ali ovdje su najveći kriminalci očigledno korumpirane sudije i korumpirani javni tužioci. A ako je na vrhu korumpirani javni tužilac, šta očekujete onda? Ali to ne znači da se ja neću buniti, to ne znači da se ja neću boriti. A čekaj, kad sam ja njega zvala telefonom, on je vozio kola i kad sam rekla ko sam, on je rekao, pošto rekao da vozi, ja kažem pa dobro, ako sad vozite, zvaću za 10 minuta, on kaže ne, staću. I stao je kao ne znam, i kaže, znači sad kad mi se javio, sam sada mozak, toliko su mi sve informacije, mislim, za ovih da ste malo u momentu, nisam stao mozak, rekao mi je ovako, ja sa tim stanom, ja kažem jasno ko ćeš u vezi stana iz Maksimum Gorki 95, on je rekao ja sa tim stanom nemam nikakve veze. Znači odmah se ugradio, znači znaš šta je. Dakle, ozbiljnost jedne države zavisi od toga koliko su mu ozbiljni donosioci odluka, sudskih odluka, konkretno. Dakle, ako imate korumpirano javno tužilaštvo ili državno tužilaštvo, ukoliko imate korumpirane sudove, a privredni sud je šampion u korupciji, verujte mi, ja sam radio tamo, ja znam kako je meni prestao radni odnos, s time što su mi rekli da previše gledam u zakon, a premalo slušam sudije, a paradoks svega toga je da je privredni sud bogati danas proglašen najboljim i najefikasnijim sudom u Republici Srbiji. Dakle, ako je privreda takva gdje ima najviše novca, mislim da ne govorim o stečajnim sudijama i da ne govorim o korupciji na najvišem nivou. Dakle, korupcija vas preporučuje, korupcija je preporučila Jovana Kordića da sa nižeg mesta ode na više mesto. Dakle, u ovoj aferi, kada se pomenulo njegovo ime, volšebno je prebačen u privredni apelacioni sud, više se nigdje ne pojavljuje, ali je nagrađen. Očigledno nekome negde nešto duguje, nekoga drži u šaci ili njemu neko duguje neku uslugu, jer ja ne znam čime je on zaslužio da bude sudija u najvišoj pravosudnoj instanciji u privrednoj parnici u Republici Srbiji. Dakle, korupcija je, znači pravosudna korupcija, pravosudni kriminal ili pravosudna mafija, kako god hoćete da upotrebi taj novinarski kolokvijalni izraz, je glavni kamen spoticanja. Ispostavlja se da ako imate novca kojim treba da napunite budžet Srbije ili na ovakav ili na bilo koji drugi način, ili ste u vezi sa kriminalcima, da se taj zločin isplati, jer ćete doći kod sudije koji je podjednako kriminalizovan ili javnog tužioca koji će primiti novac i onda će to progledati. Ili nećete biti gonjeni, ili ćete dobiti nanogicu, ili će predmet da nestane, ili će predmet da zastari, a Jovan Kordić i dalje, iako pravi pakao ljudima, i Jelena Kalađurđević će napredovati, pretpostavljam da će za par godina biti i u Vrhovnom kasacionom sudu. Ali ja neću odustati. Da li ja imam ili nemam ništa toga, uopšte me ne interesuje. Moj zadatak je, kao advokata, je da ne odustanem. Hvala Milane, branimo ljude do kraja. Neće izbaciti porodicu Kočić dok sam ja živ, neće porodica Kočić izaći iz ovog stana. To ja obećavam Jovanu Kordiću. Eto, lično mu to obećavam, iako imam sve završio. Hvala. To čuli ste od advokata sve detalje u vezi kriminala koji se ovdje odvija. Idemo da vidimo kako je dole na terenu sad. Kad podsjetim, ovdje je došlo privatno obezbeđenje, probali su da prete novinaru i nama zašto mi snimamo na oči policajca koji ništa tu nije odreagovao, nije ih legitimisao. I rekli su novinaru Marku Dragoslaviću vidimo se posle, što je očigledna pretnja na koju, ponavljam, dakle, policija nije reagovala. Što se dešava ispred? Ništa, mislim da to su naši još ljudi, ne znam da li je policija otišla, u svakom slučaju ostajemo ovdje za svaki slučaj. Da, pošto prošli put su bili, da. Prošli put privatno obezbeđenje probalo da upadne u stan kad je policija otišla i tad ih je sprečio policajac koji je bio van dužnosti u trenutku koji je živio u istoj zgradi. A su krenuli sad tako pojedinačno, znaš, ovima upadnu
Gdje je Marko? Marko je otišao kući. Dobro, znači nisu vidjeli kojom rutom ide i to. Šta nisu vidjeli? Nisu vidjeli kojom rutom ide kući. Ne, već su bili, oni svi razišli. Da, okej. Dobro. Ti si objasnio zašto uopšte pitaš? Da, objasnio sam više puta da su pretili zbog snimanja ovih iz privatnog obezbeđenja. Malo pre Bosika je svašta pričao o ovim sudijama Prirodnog suda što su... Jako poštenije. Da, rekli mu, pošto je on radio u Prirodnom sudu, ti dečko previše gledaš zakon, a premalo slušaš sudija. I dobio otkaz odmah. Znači... Inače, ovakvih situacija smo se nagledali za ove 2,5 godine. Retko kada stupamo u konflikt sa privatnim obezbeđenjem, to se desilo, ja mislim, samo u ovom slučaju, iako je potpuno moguće po zakonu o izvršenju da privatno obezbeđenje asistira izvršitelju i bravaru. Ali imali smo nategnute situacije s policijom zbog potraživanja banaka, zbog komisarijata za izbjeglice koji je hteo da izbaci izbjeglice na ulicu. U nekim situacijama asistencija policije bude simbolična, dođu jedna kola samo, a nekad ih bude 50, kao u slučaju porodice Osman koja je, da podsjetimo, izbačena 15. oktobra i srušena im kuća na Dunavskom keju. Mi smo poslali zahteve gradskim vlastima da moraju da nađu alternativni smeštaj za porodicu u roku 2 nedelje, međutim gradske vlasti izbjegavaju to da urade i vidjet ćemo dalje koje ćemo akcije da pravimo u vezi toga. Trenutno dežuramo, dakle, u ulici Maksima Gorkog 95, iseljenje je odloženo iz bezbednostnih razloga, ali za nas to nije dovoljno dobro jer smo čuli privatno obezbeđenje kako preti. Dakle, pretilo nama što snimamo, novinaru, a policija nije njih legitimisala uopšte. I onda on došao kod me i gledao. Imamo li još neki slučaj u narednim danima? Još neki slučaj imamo li? Jel? Za Dalmatinsku što se zbijava, Vuče? Za Dalmatinsku je sve, znači za sad dobili su neku dojavu da je odloženo u decembru. Usred zime? Usred zime, da. Ali kao, mislim, to tek treba da budu, da opet idu na ročište i šta ja znam, tako da neće biti seljenje. Još uvijek ne, dobro. Sve u redu. Spremamo se. I večeras odete žurku. Ajde objasni. Večeras bar s DMD, Osmana Đikića, ko je raspoložen nek dođe, možete da pomognete, da donirate neke pare za združenu akciju i da se družimo i da popričamo malo o svemu ovo što radimo. Znači, dođete na 8 sati... Aha, policija? Granična policija. Večeras u 8 sati, mislim od 9 kreće muzika, od 8 je razgovor, žurka Krova nad glavom, ulica Osmana Đikića, bar se zove Demo D. Dakle, skupljamo donacije, prodajemo majice nekako da finansiramo ovo jer nam previše troši energije i resursa. Imamo ogroman broj poziva svaki dan. Saša će poludeti od količine poziva više na telefonu. Zašto zovu ljudi? Zovu za svakakve vrste stvari. Najviše zovu za različite vrste dugova, za infostan sve više, napumpani dugovi, znači
ljudima izmišljeni dugovi koji su stari 10-20 godina, koji su među vremenu narasli 5-10 puta. Ogroman broj ljudi nije u stanju da pokrije komunalne troškove. Infostan pre svega i struju, ljudima se isključuje struja, pored tih dugovanja koje već ne plaćaju zato što su u teškoj materijalnoj situaciji, ne samo što nemaju bilo kakve olakšice, nego im još natovare i troškove suda, troškove izvršiteljskog postupka i onda to naraste još duplo sve i prete, znači, sa oduzimanjem stanova često čak ljudima koji imaju dug od 1000 evra uopšte ne pokušavaju da naplate na drugačije načine, jer često je direktno na naplatu preko nepokretnosti. Nekada nije to u pitanju, nego odbijaju 2/3 od penzije, od plata ljudima koji imaju penzije 10-12 hiljada. Vrlo je jasno na koji način to utiče na ljudi, prosto to je jedna od najstrašnijih stvari koja se dešava trenutno u ovoj državi, da ljudi koji su socijalno najugroženiji nemaju apsolutno nikakvu podršku od strane države, već imaju direktan pritisak tako što se njihovi dugovi prebacuju direktno u ruke izvršitelja koji postupaju navodno samo po zakonu, ubiraju ogromne profite i ogromne takse, dodaju na te dugove i uzimaju, znači, ljudima apsolutno sve što mogu od nepokretnosti, pokretnosti, plata, penzija. Znači, kako neko ko ima penziju 12.000 može da živi sa 4.000 kad mu izvršitelj svaki mesec odbija 8.000. Znači, neko da je mogao da plaća infostan i struju, plaćao bi je. Zašto ne postoje neke povlašćene tarife, zašto ne postoje načini da se ti dugovi... U krajnjoj liniji otpis dugova za siromašne. Postoji puno načina kako bi moglo da se reši ta situacija, ali prosto država ne nudi ni jednu opciju. Ide se direktno na izvršitelja, samo uzeti pare što je više, iscediti, znači, dok ljudi bukvalno ne ostanu onako na ivici. I to jeste jedan način sporog ubijanja. Znači, najsiromašnijih, najugroženijih građana, znači, malo po malo se ubijaju preko tih oduzimanja. Niko ne može ništa da uradi, to je sve po zakonu, sve se radi po tom katastrofalnom zakonu. Država potpuno ignoriše svoju odgovornost da treba da se umeša, da bude neki faktor koji će pokušati da reši te socijalne probleme, a ne samo neko ko gleda kako da komunalna preduzeća naplate dug, kako da izvršitelji uzmu svoj profit, nego prosto da postoji tu ljudski faktor, nešto što bi trebalo ipak država da zaštiti. Hvala. Isključit ćemo se trenutno s live-a, ostajemo još neko vreme da dežuramo da se ne vrati privatno obezbeđenje. Uključit ćemo se ako bude za to opet potrebe. Hvala svima koji prate. Delite klip, širite priču, obaveštavajte ljude da se solidarišu kad treba, s kim god treba, ako su mogućnosti. Pozdrav od krova na glavu.